Ovdje imam 8 grama suvog kvasca i dodat ću 2 kašike šećera. Sve ću odjednom da stavim u vaglu. Dodat ću 250 ml mlake vode, 250 ml mlakog mleka, 100 ml ulja i dodat ću brašno. Ovdje se ništa ne čeka ovo testo, to je super zato što odmah zamesimo, odmah sve radimo. 1 kašičica soli i ja volim da dodam vanilin šećer, ovog puta 2 kesice. Sad samo dodajemo postepeno brašno, ja sam pripremila oko 750 grama, ali dodajemo pomalo i mesimo da dobijemo jedno fino mekano testo. Stavit ću malo brašna, pa ćemo testo samo malo blago da još zamesimo i više nema potrebe da dodajem brašno, potrošila sam 750 grama. Evo, sad je testo fino i mekano, stavit ću vrlo malo brašna preko stola, pa ćemo testo da isečemo na više manjih loptica. Ja ću da isečem na 12 loptica. Evo ovako. Sad ćemo samo da oblikujemo lopte i da ostavimo testo samo minut, 2, čisto malo da odmori. Samo malo brašna ovako odozgo i čekamo samo par minuta. Sad svaku lopticu razvučemo tanko. Razvučemo tanko onoliko koliko može da se razvuče, sklonimo sa strane i tako radimo i sa ostalim lopticama. Otopila sam 250 grama putera, pa ćemo blago da premažemo koricu. Stavljam sljedeću, pa opet malo premažem puterom. Umjesto putera naravno može margarin da se koristi ili domaća svinjska mast. Stavljam i posljednju 12. koricu i sad odmah testo razvučemo u jednu koru. Sad sečem na pola, a onda još pola. I sad zavisi ko voli veće, ko voli manje. Ja ovog puta pravim baš onako velike i krupne, one prave kifle. I ovaj svaki deo na pola. A vi naravno možete svaki ovaj deo još na pola ukoliko želite da dobijete male. Ja koristim džem od breskve. Može naravno ono što vi želite i volite. Ovog puta nešto su mi se prijele ove slatke i isključivo sa džemom. Ja uvek ovako malo zatvorim sa strane kako ne bi džem cureo. I sad je potrebno da zatežemo kao i svaku krosanu kad radimo. Što više namotaja, ona će da bude više lisnata. Ređemo u pleh i sad tek čekamo da dobro narastu nekih 30 minuta, 15-20, zavisi koliko vam je toplo u kući, pa ih onda pečemo. Sad je jako toplo, pa 15 minuta bit će dovoljno. Ređemo ih u pleh. Evo su ove veće. Ja volim kad su ovako krupne i sad kad budu narasle, to su one prave pekarske krosane. Sad čekamo znači da dobro narastu, pa ćemo da ih premažemo i onda ćemo da ih pečemo. Evo 2 pleha sam dobila ovih kifli, pokriću krpom i čekam 15-20 minuta. Sad je vreme da nosimo ove krosane na pečenje. Ovdje sam umutila jedno jaje. I možemo da nosimo na pečenje na 180 stepeni oko 25 minuta. Sad je potrebno samo da stavimo vrlo malo prah šećera, jer su se prohladile, tako miriše cela kuća, verujte mi, krckave su prave domaće krosane. Predivan jedan recept, kao što možete da vidite, toliko su krckave s polja, a unutra mekane. Jedan fantastičan recept koji ja ne menjam godinama, ovog puta filovane džemom. Ja sam sigurna da ćete da probate ovaj moj recept, pišite mi obavezno.
Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.